happy. Po gradu se šeće, levom stranu hoda, na desnu okreće. Palac gove diše, evo neko stiže. Stoperka. Dobar dan. Evo nas u Beogradu. Nadam se da će neko što pre stati. Dakle, današnji cilj je da upoznam nekoga, da se ispričamo. Ja imam lagano da vidimo da li će ovde neko stati i da me spasi od ovog vetra. Počeo su i oči da mi suze od vetra. Ajde, sad ćemo da vidimo da li ide neko. Evo ga taksi, barem nek mi taksi stane ako ništa drugo. Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjavam, da li bih mogla sa vama do nekle? Može, uđi. Hvala vam puno. Hvala. Ja sam Tara. Ja sam Boban. Drago mi je, Bobane. Hvala ovaj što ste me spasili od vetra. Pa dobro, mislim, to mi je obaveza. Vi me se zanimate, bavite i hobi neki, nešto, ili imate? Zanimam se motorima, znači bajker sam i vozim motore, da. Ovaj, to mi je ono, na prvom mestu kad god sam slobodan, a inače sam profesionalni muzičar pevač koji ima, sad će peti album da mi izađe. Aha, znači, pretpostavljam, izvinjam se što prekidam, da je taksi usledio u sred korone. Jeste, taksi dobro. Usledio baš u sred korone, bravo, baš lepo pitanje. Ovaj, jer jednostavno nisam hteo da dozvolim da kukam nekome da nemam novca zato što ne možemo da pevamo. Ja, pošto sam već imao pre 20-30 godina firmu, ja sam aktivirao i ovo izašao sam da ima, znači što se kaže, dok ne krene posto. Krenule su tezge i nadam se da ću uskoro da ovaj, prestanem da taksiram i da se vratim samo mom znači, načinju življenja, to je muzika. Između ostalog, bavim se i trenam za realni aikido. Imam svojih pet klubova, imam svoju salu u kući, imam ovaj... Ne, idete danas ka tamo? Idem, evo sad ću baš da krenem ovaj, kako se zove, prema gore. Pa ako hoćeš, može sa mnom, nemoj da persiramo jedan drugome. Evo, nećemo, odmah ćemo da se ogradimo od toga. Ovaj, ako hoćeš, tamo, evo, i ovako me čekaju ovi moji muzičari, imamo neku probu, a usput mogu i da te uvedem u salu pa da ti pokažem neku tehniku koju će da naučiš. To će biti zanimljivo, da se možemo da napravimo neki kratak kurs samo odbrane. Može, može. I da pokažemo devojkama ovaj, kako mogu da se odbrane, ne da je Bože u slučaju napada. Sve više i više devojaka i devojčica mi dolaze na treninge. E sada, za neko određeno vreme treba da se vežba jedan određen vremenski period da bi se to steklo neko znanje i to. Uh-huh. Ali evo, ja ću vama, odnosno tebi, da pokažem posle ovaj, eto, nešto najosnovnije kad neki hvat, nešto da možeš i čupaš ako si leđija uhvati za ruku, opet uhvati ovde ili onde. Da možeš eto da odreaguješ u datom momentu, pa posle beži, snalazi se. Trči. Da. Kako je to biti trener? Što se tiče toga kako je biti trener, pa lepo. Znači, kad dođe klinac i kad pitaš ga koga najviše voliš, on kaže trenera, tatu i mamu. Pa mislim, deđe, prvo stavio trenera na prvo mesto, to je po meni vrhunski. A možeš da nam malo objasniš šta znači to prvi dan, drugi dan, treći dan? Evo, to znači sad ja dođem kod tebe i pošto mi je prvi dan, ja sam prvi dan. Naravno da nije to, šalim se. Prvi dan je majstorsko zvanje, znači crni pojas je kruna jedne veštine. Sad sve zavisi ko hoće da postigne veću lestvicu, taj ostaje u toj veštini, u tom sportu i ovaj, ima znači, zalaganja, polaganja i tako dalje. Crni pojas, da bi došao do crnog pojasa, čim dobiješ crni pojas, automatski dobijen i prvi dan, znači, ili kao kaže Japanci, shodan. Znači, ovaj, otprilike treba negde od 5 do 7 godina kod mene da se vežba. Znači, možda ima klubove treba manje, možda ima klubove treba i više, ali kod mene mora da bude ta minimum i to mora bude 95% treninga da bi ti mogla da dođeš kod mene, odnosno da bi ti mogla da izađeš da polažeš majstorsko zvanje, jer ja ne volim
Ja ne prodajem pojaseve, što kažu ljudi, ne držim kratke kurseve za crne pojase kod mene ako si borac. Jer će to do, ako bi bilo šta uradio loše, da ti poklonim, da kažem na neki način, da, tu je onda problem taj što onda sam tebi učinio loše. Ti ćeš biti sigurno u to u što nisi sigurno. Jeste. Postoji nekoliko veština, nekoliko stilova aikidoa, realni aikido, klasi, tradicionalni aikido, aikikai, aikijujitsu, ki aikido i tako dalje. Što ja kažem, recimo, u realnom aikido je sasvim drugačija priča, pošto sam ja, pričamo onako, ja sam kafanski čovjek, znači takav mi je posao, da moraš da budeš stalno spreman na neke stvari, da se skloniš normalno. Ali ti pomoglo to u kafani? Jeste, pomagalo mi je. Više mi pomogne da edukujem tu napastnika na neki način, što se kaže, da bude malo normalniji i da nas ne dira. Probam to se verbalno, u 90%, 95% slučajeva se rešava verbalno. A bi mogo da kažeš, da napraviš negde paralelu, šta je to što više voliš? Da li je to muzika ili je taj aikido? Muzika. Muzika? Muzika. Da, muzika kad uđe u krv ne izlazi tako. Ne može, ovako, znači ja samo pitam jednog dana kad budem ostario, da li ću, kako ću da se ponašam kad me više ne budu zvali da pevam, kad ja ne budem mogu više pogađam tezge. Ja i sad se trudim da se oblačim kao klinac, da mislim godine gazi svoje čine, da, ali sve to ima svoje, znači jednog dana će samo ovo jedno zgovore da kaže naš više nisi za pevanje. Izvoli. Hvala. Evo, ovo ti je moja kancelarija o čemu smo pričali malo pre u kolima. Ovde ja, što se kaže, boravim kada nešto završavam, pišem knjigu i tako dalje. Primam roditelje. To ćemo detaljnije posle, zanima me sad ovaj deo ovde. Evo ovako, ajmo ovamo, izvoli. Hvala lepo. Ovo je znači moja sala za treniranje. Zdravo. Ovo su moji mali učenici prepodnevni koji vežbaju. Znači, sad sam podelio malo salu, ovde mi imamo probu u muzičku, kao što sam ti rekao, sam ja pevač. I sad ćemo i otpevati nešto. Znači, malo ćemo trenirati, malo ćemo pevati. Malo ćemo pevati, malo trenirati. Sluša priče da me nigde nema, da sam propao. A ja živim svojim pet minuta, na krovu sveta svoj. Znam i koga moja sreća boli, a si me prašta sve. Samo mi je stalo da me voli, dok on ga stalo mi je. Još sam isti, jači nego ikada se ne hvalim. Samo puštam da mi dižu cenu jezicima zlim. Još sam isti, normalan u svemu, opušten i u toj igri što se život zove, uvek pobedi. A da se desio nekad neki problem da si uzeo nekog gosta, rešio? Pa dobro, mislim, ja uvijek gledam to da rešim na neki normalan, samo da ne zaklinjam, na neki normalan način razgovorom i to da spusti čovjeka sad. Dobro, ali bila sigurno neka situacija, koliko dugo pevaš? Pa pevam 37 godina, a 30 godina treniram. Pa bilo je, ne mogu da kažem da nije bilo, ali sada, mislim, malo i nezgodno pričati o tome, jer ipak nije za priču, ipak sam ja... Ali ti je rekao neko da ličiš na onog glumca Sigala? Stevena Sigala? Da. Pa jeste, bili smo zajedno, ono sam jedan gore. Tamo poslije ću ti pokazati slike gde smo bili zajedno pre 3 godine, odnosno, pardon, ima 5 godina. Pozvali su me nekoliko televizije da se upoznam sa njime, pošto sam ja kao srpski Sigala on američki, ja sam trener realnog aikidoa, on je trener klasičnog aikidoa. Ali eto, ja njega obožavam, počeo sam kao klinac da vežbam sa nekih 15 godina, gledao sam njegove filmove i on mi je bio na neki način nešto, pored mog trenera, pokojnog Ljube Vračarevića, on mi je bio neki kao vrh da ga upoznam. Sice okolnosti upoznao sam, to ćemo kasnije pokazat ću ti tamo u mojej kancelariji razne likove, što se kaže, s televizije, odnosno iz tih filmova akcijnih, to i sa Jet Lijem, znači Don Dragon Wilsona, Dan Nederlanda sam upoznao, Wang Zenga i tako dalje. Sarađivo sam na raznim seminarima sa njima. Neke godine tamo, ne znam tačno koje, sam ušao u Evropsku kuću slavnih. Radim uglavnom edukaciju za decu, znači dosta imamo klinac, imam i odrasle. Najbolja stvar je borba bez borbe, pobegni. Ako ne možeš da pobegneš,
onda mora se braviš. A da mogu mene kao ženu da naučiš nekih par pokreta, eto, čisto ne daj Bože zlu ne trebalo. Hoće. Kako žensko može samo da se odbrani ako ide samo ulicom i neko je napadne? Može, može. Evo, sad ćemo da se, sredimo se, presučamo pa ću da ti pokažem. Dilo. To je to. Evo nas u kancelariji. Ovde ima sertifikata, ima diploma, ima svega i svačega. I sad mene zanima, kako si rešio da se baviš ovim sportom? Pošto nije ono uobičajeno kao fudbal, košarka, šta yes. vole mladi. Ja sam kao klinac dosta dugo sam boksovao i imao sam dobre rezultate. Kao mlađi junior sam bio imao strašne rezultate. I jednom prilikom sam kako je to bilo, trebao sam pređem u juniore, trebao sam boksom za neku zlatnu rukavicu, nema sceta, to je bilo mnogo davno. Ja sam, normalno, pošto imam moju dugačku kosu, ja sam se istuširao, krenuo nazad, kosa mi se zaledila, dobijem u polu pluća i propustim taj meč. A pritom sam imao i pad imuniteta jer sam skidao 7 kila da bi ušao u neku, recimo, poluvelter kategoriju. I onda se malo tu razočarao što nisam mogao da odem na to jedno po meni od najvećih takmičenja koje je bio osvojio, sigurno sam toliko spreman bio, sad sam uveren na to kažem da je tako bilo. Bio sam na Adi Cigali i dole, tu su gostovali svake nedelje neki umetnici tipa na folklori, znači ono, normalno bio uvijek bend koji je svirao, narodnjaci su dolazili sa posela i tako dalje. I u jednom momentu sam vidio neke ljude, vraćao sam se i pogledam, sa devojkom sam bio i ono kao hakama i ono kao tipa, neke crne suknje, ja nemam pogleda, rekao šta ovi rade, mislim meni je ovo smešno kao neki baletani, šta je sad ovo, ja sam očekivao, nedeljno mi je bio taj neki folklor, nešto, kultura neka, sad odjednom vidim, ovi su, pa sad kako vidi bro, ovi su ubiste, kada vidim šta je ovo. Ja pogledam, pokojni majstor Ljubav Vračarević iza svoje najbolje trenere tada, odnosno učenike, majstore, prikazuje demonstraciju Renog Aikidoa, ja sam sačekao tih 15-20 dana koliko je trebalo da se upišem, onda sam otišao na Vračar, tada je bio na Vračaru, pitao sam mogu se upišem, mogu i eto tako je počeo moja ljubav prema realnom Aikidou. To je sada skoro oko 30 godina kako se bavim time. Ja sam na moje zasluge i na moje treniranje, imam se nepove šesti dan. Imam klub, jedan koji je bio najveći u Srbiji sigurno, imao sam broj, sam čak i do 300 ljudi. Bavim se edukativno i klincima, što je meni najveća čast. Znači, radimo mi sa odraslima, radio sam razne strukture državne, to sad manje više je bitno, to je bilo pa prošlo. Ali, znači, bavim se obukom telohranitelja, znači imam čak i te sertifikate koje su IFSA, znači u 129 država imam pravo, svi moji koji polože kod mene ispit imaju pravo da rade kao telohranitelj, znači bukvalno neki predsednik klikne na sajtu telohranitelja, nađe vaše ime i vaše ime se pojavi tamo, on pročita CV, dajte mi tu devojku, ili, znači, što ne znači, su i devojke na obukama. Dosta njih je otišlo, imam tu i neke slike u onom gornjem delu, koji su ljudi koji su otišli u Afganistan, u Iraku, Iran, čuvaju naftne platforme, čuvaju, kako se zove, ovi neke šejke tamo, ne znam ja već koga. Dosta ljudi su po ambasadama našim, po američkim, mislim ne našim, nego ovde kod nas u američkoj ambasadi, ovamo, namo, tako da ih ima po celom svetu. Eto, to je a zbog čega bi deca trebalo da treniraju realni aikido? Ja nisam trener koji hoće da edukuje napad, koji hoće da nauči dete da bude problematično. Znači ja sam trener i to moji treneri isto su od mene naučili i to sprovode u delo. Jednostavno hoću da deca se izvedu na pravi put, da to bude, da imaju koordinaciju pokreta, da budu jaki, da budu stameni, da na kraju krajeva ja uvijek kažem borba bez borbe je najbolja, skloni se, beži. Zašto to pričam? Napadački sport, ja ne postoji loš i dobar sport ili veština. Postoje samo loš i dobar trener. Znači, ako je trener dobar, deca će biti kakav je trener. Ako je trener loš i baraba, da kažem na neki način, koji hoće se dokazati na ulici, on će edukovati tako te klince. Ja zbog toga kažem da deca treba da treniraju. Nema, prvo, ja sam majstor u realnom aikidou, imam šesti dan, u jiu-jitsu imam drugi dan, u kyokushin jitsu sam isto radio i majstor sam. Znači, ja sam majstor u nekoliko stilova, nisam majstor samo u mom. Ali sam ostao u ovome, jer ovo smatram da je to jedna neka moj život, znači ja sam stalno smiren, umem ja da puknem kao i svako, pogotovo na ovo vreme, i sve više pucamo svi, ali umem isto tako brzo i da se smirim. Nešto me zanima, ova fotografija, tebe zovu Srpski Sigal. Da.
Ove, kako je došlo do ovog upoznavanja? Ja sam, kako se zove, pored normalno, moj majstor Ljubav Račarević je naučio, sve što sam naučio, naučio sam od njega. Kad sam došao do nekog vrhunca, pošto sam volim njegove filmove da gledam, kao i svako, znači te neke akcijne filmove, sad neko mi se smeje, neko se ne smeje, ali ja to volim, pa šta da radim. Jednostavno sviđa mi se njegov stil i imao sam jako veliku želju da ga upoznam. Sam došao do jednog vrhunca u mom treniranju, mislim vrhunca. Vrhunac se uvek postavlja kasnije i stalno imaš neki cilj da budeš bolji. I ukazala mi se prilika, pre jedno 5 godina je on dolazi ovde kod nas, imao je koncert. Da ne imenujem sada, 2-3 televizije su me kontaktirale, pošto sam gostovao kao pevač i kao znali su ko sam i šta sam i kao ekidoka. I pitali su me da li bi hteli da napravim intervju sa mnom i sa Stevenom Seagalom, da se spojimo, da ga upoznam na kraju kraja. I normalna stvar, ja sam otišao tu noć, nisam teo da pojavim novu godinu, čekao sam da on završi svoj koncert. U backstage su me odveli tamo sa njime i tako dalje. Doduše, ja pričam engleski rukama i nogama, razumem nešto, ali mislim ono, kao ja, indijanac, ali dobro, snašli smo se. I to mi je jako drago, onda su, znači bukvalno tu noć su mi do pa jedno 5 ujutro bili novinari u kući, nisam mogu ih istrpiti. Navodno je bilo neka priča da ćemo se još nekad videti ovde, pošto su ovde bile treba neke produkcije da se rade, nije do mene to, ako da, Bog da se vidimo nekad, vidjet ću, ako ne, ja sam svoju želju ispunio, bio sam sa Stevenom Seagalom, evo bio sam između ostalog, sa njime sam vežbao, ovo je Don Dragon Wilson, ovo sam ja, ovo je moj taj stari sig. Evo ovde, on mi objašnjavao neke stvari, pa smo imali sparinge neke i tako dalje, to je bilo na Vojnoj akademiji. On mi kaže, ja sam Cikatića dobio na glavu, nisam ga dobio na snagu. Upravo onaj, ovo se sad vraćamo ovom rečenicom na ono od malo pre, zašto sam počeo da vežbam realni aikido. Znači, snaga je samo u jednom pravcu, a znači, bilduj mozak, nemoj biti, ne kaže da ne treba da budeš jak i lep, ali mora da imaš u glavi. On kaže, ja sam njega pobedio samo zbog toga. Koliko je potrebno vremena da se savlada neka, eto da kažeš, tehnika samoodbrane? Pa generalno, ja uvek kažem, mislim, ono se uči stalno, jer isto kao u svakoj varijanti, ti vežbaš jednu stvar, ali ono kad se namesti na ulici ili na nekoj varijanti gde moraš da odreaguješ, nije to isto. Ljudi tu greše kad kaže, znaš, šta vi radite kao, znaš, uhvati me za ruku, ja ću ovo, ja ću ono. To možda kaže nekome kao tebi, početniku. A ne može kaže meni koji sam 30 godina u tome, jer ja znam šta ću da radim, ja ću da ga ugrizem pa ćemo napraviti poluku. To oni ne kapiraju, oni misle da smo mi baletani, da se mi samo hvatamo. Normalno, kada smo bili mali, šta smo radili? Puzali smo dole, tako, ležali smo, pa smo i masno stavili da sednemo, pa smo i puzali, pa smo se dizali, pa padali, dok smo prohodili, dubak pa smo prohodili. Tako isto mora da postoji, znači, od statike koja se radi u realnom aikidou, do posle tehnika napadača, da imaš 2-3 napadača i više napadača, imaš odbranu od noža, od pištolja, od palice. Elem. Obično mi svi skaču, ne znam kako kažem, na mozak. Sa time kao, znaš, ti daš čoveku kao nož ili detetu, kao, znaš, joj ga izbode na ulici. Ne. Ja vas učim tehniku odbrane od noža, od pištolja. I onda kad mi kaže neko treneru, ja treba to i to da radim, znaš, kako ja bi se ja odbranio od toga, ja kažem nikako, beži. Znam da si pevao sa Zdravkom Čolićem. Jesam, u jednoj emisiji smo bili... Evo i slika da to dokažemo. Jedna emisija je bila, Raška Ćimović je tu emisiju vodio, pozove mene i Čolu i bili su tu i, ne znam, Ivana Mihić, glumica i ne znam kako se zove, ko je još bio. I da ne veraš da je Čola sa mnom pevao na rodnjak, gdje se, ba, šta će pevamo? Ja kao, otkud znam šta pevam s njima, meni dobro, noge mi se ocekla. I oni, kako se zove, krenuli, pevamo u Ranu zoru, eto. A to je kao, nije neki na rodnjak, ali tu je negdje, da. Ja radim sa celom estradom, sam radio. Znači, sa mnogo pevača, nisam sa pokojnim Šabanom, nisam sa Zoricom Brunslik. Doduše, Kemiš je hteo da radimo, ali ja sam tu se radio. Nisam odbio, nego jednostavno nisam mogao da se vezujem zbog mog posla. Ja verujem da će Rojden izgledati ovu emisiju. Pa Eki je moj drug, mislim, mogu da ga pozdravim ovde. Ja kažem, veliki čovek i veliki šmeker. Jeste da je stariji od mene dosta, ali ja sam pevao kod Ere skoro godinu dana u kafani. Era je takav kralj da to ja ne mogu da vam opišem. Mislim, on jeste ovako, kako su ga nazvali, skoro sam nešto čitao pa sam se smeo, glupo ja da kažem, stariji od mene, kako su ga nazvali, nije pogrdno, ali onako. Ali Era je showman.
Era, gde god se pojavio, era je, ovaj, mislim, ima sad nekih anegdota, ali ne bi sad daj, pričao. Daj, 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 slobodno. Pa ne sme ovo, era kad vidi... Ovaj, ne, će era se ne ljuti, slobodno. Era kad vidi žensko, njemu nije dobro. I onda ovaj, par puta su, oni još jedan kolega naš, njega neću da imenujem. Dobro. Napijeli su mladoženju da bi došli do mladenice. Tako da, ovog puta još jednom veki izvini ako bude... Čekaj, su uspeli u toj nameri? Pa Era uspeo devoće. Era uspeo devoće. Era je stvarno jedan pozitivan šmeker ili kako kaže ovaj pozitivan ludak. I ja ga mnogo volim i stvarno dosta je mogli da se nauči. Novica Zdravković je pisao meni za novi album sad koji treba da mi izađe. Pisao mi je pesmu, nije sačekao da je odsluša. Znači, toliko mi je sad, evo sad mi je ovde teško. A onda kad sam pogledao film, onda sam vidio i ljude koje sam poznao u tom filmu s kojima sam radio. Ja sam jedini klinac koji je imao tada lupan 23-24 godine, koji je putovao karavanom po Srbiji, po staroj Jugoslaviji ili već kako se to zvalo, ne znam ni ja, da je išao sa njima i pevao koncerte i koncerte. Znači, kad kaže koncert, to je bio koncert. Odemo nebitno, lupan, pa recimo u Veliku Planu, imaš 5000 ljudi, staneš i pevaš. E, to je koncert. A ono što oni kažu, mi smo na koncertu, to po kafanama, karirani smo, pa nemoj da vas lažu, bre, pola naših zvezda peva isto koji ja, bre, kad ode preko ima limene pepeljare, kartonske čaše i kartonske bokale, da se ne bi naši izbijali sa time. I to je to, mislim. Ne kažem, evo sam ja koncerte, imam snimke sa koncerta, velike zvezde poput, ne znam, Cece, Brene, pokojnog Šabana Zorice, Snežane. To su imena koje su... Našla se u pravo vreme na pravo mesto i to je to. Ali pričam o nekoj, gde sam ja u nekoj sredini tu, znači ja nikad nisam, ja sam bio pevač godine, znači to mogu ti pokažem. Ovaj, zadnji poselo, vidi ovo je požutelo, požutelo lišće, ljubavi naše. Ovde su strašne slike i te, kako sam počeo, ovde su me, evo, ja, mene su vaćarili svi. Ja sam sam nisam imao kravu i njivu da prodam i onda je neki Indijanac došao i kazao ja ću da ti budem, ajde kao da, i ovdje sam ispukao klavir štimer i ovdje. U stvari ja sam njemu reklamirao prodavnicu instrumenta na Kalemegdanu. Znači to je prvi put da nisam bio u odelu, pošto mi taj moj menadžer, nek mu laka zemlja, on je bio blesav čovjek, ja sam morao na 40-50 stepeni nosim mašno, odelo, znači sve ja kažem čovječe, pa ja se istopim, ja dehidriram dok pevam. I kad mi je rekao, kao pušna slanca, odmah sam obukao neku majicu bez veze, neki iscepane, tad su nosila one šalvare, izašao na binu i pobedio. Tad je pokojni Ivče poginuo, tog dana je poginuo Ivče Ahmedovski, ujutru je poginuo, trebao je, on je bio jedan od, mislim sigurno, ljudi koji je trebalo da pobedi na tom poselu. Nažalost, na njegovu žalost, na moju sreću, ja sam pevao tada čak pesmu U raj. Zamisli sada u raj, 5000 ljudi plače. Oni najavljuju kako je brat njihov poginuo, Zrpa pokojni, i kaže, naš brat Ivče Ahmedovski jutros ima nesreću, ali tu je naš novi brat Boban Jovanović koji će da krene, ja krećem pevam pesmu U raj. A ovaj pobio, mislim, zamislite meni kako je bilo. Ali šta da radim, mislim, ono, takav je život. Koliko imaš iza sebe albuma? Da. Sad sam snimio peti koji nisam izdao. Evo sam ovdje na svojoj strani, najjača fora bila. Pokazujem ja taksisti, vozi me na tezgu. I izađe me na ovaj, gledaj brate, vidi naslovna strana, neko izašao sam naš, ja pevač godine, sada sam pun sebe kod nas, svi me znaju, brate, oni znaju, nemoj pojma. I ja mu pokažem ovako, on kaže, vidi Garkan! Odem ovdje u prodavnicu, krećem isto na tezgu, rekao, aj, ja velim, izašao, aj, neko da kupim, voli na ovom, svako voli da se vidi negde. I komšija me gleda i kaže, komšo bre, čemu se radi? Kaže, peva i bije po svadbama. I onda mi je bilo jako glupo da čitam, ali eto, to su neke lepe anegdote. Mislim, što se tiče eto, mojeg nekog, ovo je lepa stvar, ovo retko koje ima kući, svi to zaboravljaju, a ja to volim da imam. I neka požutelo je već 30 godina, je tako, ali dobro. Ja idem dalje i mislim da ću da budem uvijek ovako, samo mogu budem bolji. Samo da me ovaj gore posluži da me ne prekrsti pre vremena. Neće. Pre toga ćeš da me baciš na strunjaču da vidimo šta tamo, ovaj, o čemu tamo možemo da razgovaramo, šta možemo korisno da ovaj, odredimo. Dogovorim. Da damo neki kratak kurs otprilike samo odbrani. Pa nešto, par nekih poteza ćemo kako se odbraniti na ulici, recimo. Da, može. Dogovorim. Hvala ti. Važi.
Danas sam imala stvarno sreće da upoznam Bobana Sigala, koji nas je sve zajedno naučio nekim tehnikama samoodbrane koje će nam, ne daj Bože, koristiti. Ali eto, sva što smo novo naučili od njega, lepo smo porazgovarali sa njim. Nadam se da je vama bilo lepo kao što je meni bilo lepo i očekuju nas nove priče, novi ljudi, novi sagovornici i vidimo se negde usput. Prijatno! Idemo dalje, tražimo sledećeg kandidata da vidimo šta ćemo čuti od njega, gdje ćemo povesti. Da li će nešto pojesti, popiti, vidjet ćemo, ne znam, idemo. Ja sam Marko, drago mi je. Ko da si krenuo ovako rano? Pa krenuo sam do mog sela, Bavaništa. Idem malo da se provozam da vidim roditelje. Posle napornih svirki moram da idem malo da vidim roditelje dobiće. E, Mare, kaži mi šta radiš, čime se konkretno baviš? Kakve vrste muzike u pitanju? Sve mi ispričaj, sve me zanima. I pa pevam u jednom bendu koji se zove Kao Kao, opa, nekom se nešto upalilo, gori. Gori emisija. Gori emisija, gori emisija. Kao Kao bend, znaš ti nas, čula se, pretpostavljam. Kako je to biti pevač? Možete, kako je to biti muzičar? Ljudi misle da je to lako, to ni malo nije lak posao. Ali je lepo. Lepo jeste, ali lako ni malo nije, pogotovo... psihički, treba ti dosta psihe da bi izdržao u tom poslu. Mm-hmm. Sa gostima, sa ljudima koji te slušaju, gledaju, sa pijanim nekim gostima i tako. Nema ljudi mi tako. Naravno, a nema ili ima, šta misliš? Pa, s obzirom da se radi noću, verujem da nema noću, ljudi ne piju. Dobro. Kako to izgleda kada ti odeš na svirku? Šta je potrebno sve da uradiš? Za tu svirku imate tonsku probu ili nemate, tonska, ili kako to tonska ide? Tonska proba i posle tonske probe popijemo nešto, pojedemo i to ti govorim, primjer, kad radi svadbe kao bend. A ovako, mm-hmm, dođemo u klub, napravimo tonsku i to je to, krećemo sa svirkom. Piće dva, koktel dva i kreće svirka. Znaš, obično ljude zanima kao, ali ti znaš sve te tekstove? Sve znaš tekstove? Pa, otprilike sigurno jedno 1500 pesama znam na pamet, da. Je li to naporno? Kako učiš ti to? I pa to na početku sam imao pesmaricu, više nemam. Nekada su bile anestetske, ako se sjećaš. I kad ne znaš, uzmeš telefon, ukucaš na Google tekst, pesma, sve ti izlazi, ali 99% pesama uglavnom znam u glavi. Pročitaš par puta, ako ne znaš i zapamtiš, profesionalna deformacija je to postala. Kako sam imala sreće da mi ovog jutra stane Marko iz Kao Kao benda. Eto, vidiš. Ja znam za tebe, mislim znam, da. Znam ko si, da. I znam da također radiš sam. Radim, da, radim kad ne radim sa bendom, radim svirom. A šta ti je lakše, da radiš sa bendom ili lakše sam? Mi je sa bendom, mnogo, da. Ovako sam vodim sve, razmišljaš o svemu, svirku, no? Da, pesme, ovako samo se sviraju pesme i za mene moji momci iz Kao benda, kolegi, oni vode program, ja pevam i to mi je iskreno mnogo lakše. A vežbate vi preko nedelje? Pa znaš kako, ne vežbamo stalno, ali 2-3 probe mjeseče uradimo uvijek. Iznajmimo sobu neku, uglavnom znaš da imaš sobe za vežbanje i tu 2-3 sata. Ja ne vežbam, ja samo teretanu. Koliko ste ažurni kad su ti noviteti u pitanju i da li je to uopšte bitno da se skide, da ti sad nove pesme ljudima izvodiš, tek pa, nešto izašto? Znaš šta, u posljednje vrijeme nešto i nije bitno, iskreno mislim. A šta se slušano najviše? Ako radiš dosta klubove, a mi sada trenutno više radimo proslave i te svadbe, ako radiš klubove, pesma, ako radiš klubove, trebaš da skideš, a ako radiš ove proslave i svadbe, ne toliko, ali trebaš uvijek da skineš, ja sam uvijek za to da se skine. Ti stariji od mene, sigurno si oženjen. Pa jesam, imam i deci i ženu. Ti si sigurno preko 15 godina stariji od mene. Sad si predstavljeno.
ovaj, ja svoje godine ne krijem, 37 godina imam. Pa to je to, 10 godina si tačno stariji od mene. Ali se držim i ovaj, treniram i ono, stvarno volim da se oblačim, volim modu. Vidi, za svoje godine dobro istotiš. Hvala ti, hvala ti. Hvala ti. Ove, a dešavalo mi se svašta i dan danas, naravno. Desilo mi se da iz kluba ono, izađem, krenem kući, čak imam i na Instagramu negde to po kolima, ovaj, na šoferci, ono, Karmin, usne izubljene, 50 poljubaca. Šališ se, te bar reči bio čista voda. Ja mislim da nije baš skroz. Bila je zima. Tako da znači, je ta devojka pojela je dosta ovaj, i soli. Dosta prašine, soli. Da. Vi ste izbacivali neke pesme, konkretno ti kao pevač tog benda. Da. Imamo 9 pesama, ovih 9 spotova. I znam igrom slučajeva da se to sve vrti po radiostanicama. Da, televizije, radiostanicama. Kaži mi, kako se vi deklarišete? Šta ste vi? Ste vi pop band, rock band, folk band, pa, komercijala smo, band? Mi smo pop band kao neki koji, naravno, mi radimo narodnjake, svadbe, sve to. Pop dobre, band. Gostujete po televizijama, bili da. Ste kod nas na televiziji. Da, pop band, pop. Uh-huh. Šta je ono što ti najviše leži? Pa najviše mi leži... Oliver. Dobro, Oliver Dragović, Željko Vasić, Vlada Georgijev, Sergej, to sam ja. Evo neki refren da otpevam. Ajde. Koji želiš šta? Pa Olivera. Ili Balaševića, to je ono što ja želim. Zlatni konci litnje zore, došli su u njene dvore, da bi moju ljubav kupili. Teško ujutru da pevaš? Nije. Navikao sam, meni nikad nije teško da pevam. Naprimjer, spojim ovi... Imamo svirke i spojim po 7 dana bez pauze da pevam. I nemam taj problem, hvala Bogu, ovi... Ono, pijem čajeve i to me dosta spaša. Ti je dozvolio svoje ćerke da bude pevač? Ne. Šta? Ali čekaj, ali što? Evo i pre, ne. Ovi... Zato što smatram da je to posao za ženu... Ovaj, kad dođe u nekim godinama preko 35-a već kreće da bude. I nikad je neću savjetovati, ja volim muziku i volim da pevam. Ali zamisli sad, ona ima 18 godina i kaže, tata, ja želim sad da se bavim muzikom, zašto ti ne bi njoj pomogao? Pa možda neće imati sluh. Ako bude imala, pusti je. Znači idemo na varijantu da ona želi da ima sluha. Pa ne, usmerio bi je... Ili ne bi pomogao? Ne, usmerio bi je pre da studira nešto, ovi, i kompjutere, ovi, nešto. Ovaj, pre bi je savjetovao da radi, da ima lepu platicu negde, da bude gospođa. Smatram da je za ženu koja se ne proslavi, koja ne bude zvezda i nema hitove, jako teško posle 30 neke godine da se bavi. Što danas znači imati hit? Da li misliš da je bitno da ti budeš onako kompletan paket jedan, da idemo konkretno na žensko, da budeš zgodna, lepa, da pevaš, da te ljudi vole, jednom reči da se stvarno zvezda. Šta je u stvari danas biti zvezda? Daj mi prvo definiši to. Meni su zvezde u Srbiji jedine, možda ih ima na jednoj ruci, na prstima. Pa dve neću da imenujem, ali znaš, ovaj, danas je svako zvezda, ne može svako da bude zvezda. Ne znači ako imaš 3 hita od po 3 meseca, ono da si zvezda. Ali to je danas se svako vodi, ono, kad sedneš u emisiju, znaš, ja, mi, na primjer, kao band ima jedan hit, imamo 9 pesma, imamo jedan pravi hit, pesma Radi vino. Radi vino, to sam čula na radiju. Radi vino, rade venama, crne oči te, za nju cigaretu palim, da otima pravim te. Radi vino, prave zvezde su ti Zdravko Čoleć, Lepa Brena, Ceca, ne znam, i Šparnjih. To su prave zvezde. Ovo je sve, znaš, danas je jako brzo, živimo 21. vek i
te pesme jako brzo prolaze. Ja znam po sebi, mi pevamo par pesama, skinemo koji su hitovi, posle tri meseca već niko živi više, ne traži. E, ali znaš šta sam primetila? Ne može pesma više da se napravi da dugo traje. Ja sam imao to kad mi je pesma Vrh prošla, bio sam normalan sa svima, bio po svim emisijama, po televizijama i dan danas ja stvarno nemam problem, idem po dosta emisija, sa ljudima sarađujem, sa novinarima, sa voditeljima i lepo živim, ali znaš, ne razumem neke moje kolege koji se, pesma im prođe i oni toliko dignu nos da je to kao da je kao da si... A zbog čega misliš Brena, da je to? Brena. Misliš da je to kompleks? Nisi, Brena je jedna jedina, da, mislim da je to kompleks. I onda kao ja trebam nešto tebe da gledam šta sa kao divljenjem, šta uopće. Ali ja moram... Meni je to smešno, jako iskreno. Vidi, moram da priznam da je dosta zastupljena sujeta u poslu muzičarskom. 100%. Evo, ja ću da ti kažem 100%. Ja nemam dlake na jeziku, 100% ti sujeta kod muzičara. I to prijatelji, braća, posle kumovi i posle kako tri meseca. Kako to puca to kumstvo? Ti posle tri meseca ne pričaju, znaš. Ja se slabo družim sa estradom, sve cenim moje kolege, poštujem stvarno, ali pravi prijatelji treba da ti budu ljudi koji su tu godinama sa tobom, decenijama i dobri braća, sestre, ti neki prijatelji, kumovi koji stvarno si dugo sa njim. Tako je. Ta sva neka brza poznanstva, kumstva i sve, to uvek pukne. A to je sve sujeta, to radi sujeta, veruj mi. Dani si tako lepa, ne bih te drugom krao, niz ulicu do stana, tvoga te turao. Dani si tako drska, ne bih ti sad nasvalno ja. Jako je lepo ovde, mnogo mi se dopada. Jeste, pa rekao sam ti da svratimo na kafu. Mnogo je lepa priroda. Baš je lepo. I bazen tamo, nisam znao da ima bazen, viš kako je lepo, kaktusi, palme. Ja, pusti ti bazen, mi smo krenuli u kolima priču o svirkama, o situacijama na svirkama, o ljudima. Pa eto, pričamo celo vreme ovi. Ali toga nikad dosta, treba mi bre neka anegdota, nešto sočno mi ispričaj, onako da je zanimljivo. Pa pevao sam u jednom realitiju, pa mi jedna realiti učesnica stavila gaće na glavu jednu. I ja skino je rekao, izvini, gaće. Nije, ja sam to stavila da bi rekao, zaboravila si gaće. Da, to mi se desilo u realitiju jednom kad smo pevali žurku. Eto. Ali u suštini nisam ti neki skandalozan lik. I time se ponosim. Depuis la nuit des temps, du berceau à la tombe. Imam kod kuće, vidjet ćeš sad dva klavira, lepo. Da me nijem ti da sviraš drugi ja. Može, terci. Pa ne, ja znam nakresala. Aha, nakresala žuta kuća, dobro. Ne, šalim se. Dosta odricanja tvoj posao zahteva, nisi tu, faktički ti ni ne gledaš dete kako ti odrasta, mislim, dolaziš... Pa nije da ne gledam, ja ovdje ti kažem, znam da jako mnogo ljudi u celom svetu, a u Srbiji znam da, sad sam baš bio u jednoj pekari s Kalinom mojom, čekam pecivo neko, kaže žena da živi unuče i vidim da je ženi teško, rekao je vam teško, kaže da, kad roditelji 10-15 sati nisu sa detetom, čuva babe čuvaju. Toga ima, a ja na primjer imam tu sreću da je moj posao, nemam radno vreme. Na primjer, radim 2 dana, 3 nedeljno, 5 ostalih sam slobodan i trudim se što više da provedem sa mojom Kalinom. Dobro, ali vidi, ti sad spojiš par dana, znam sigurno niste tu. Odeš ti pa ne znam, ne nastupate, jeste, mi naravno, samo u Srbiji. Naravno. Ja se sjećam, na primjer, kad smo živjeli u Austriji, kao band radili smo u Austriji, živjeli smo svi zajedno tamo 2,5-3 godine. Ja tad nisam imao dete i moj klavijaturista, bukvalno ostanemo 10 dana tamo, pa dođemo ovde 3-4 dana, pa opet se vratimo 10 dana, ostanemo. Bukvalno on čovjek gleda sliku od ćerkice njegove i ja ga shvatam koliko je sad teško da sam postao roditelj. Koliko mu je teško, ne vidi po 10 dana. Te
htela sam i da te pitam, ti misliš celog života da se baviš ovim poslom ili to što si mi rekao u kolima da bih hteo pozorište, plan za budućnost? Iskreno, imam 37 godina, možda još jedno 10 godina da se bavim ovim poslom, da skupim neke pare, pošto do sada nisam skupio i ova korona što je bila, ovo su sve nas dotuklo. Da otvorim neki svoj biznis, da napravim, da otvorim možda neki restoran lep. I naravno uvijek da pevam, pevušim, ali da mi bude glavni posao tako, neki restoran možda ili možda neke nekretnine da kupim pa da iznajmljam i tako, eto. Jer ne možemo da pevamo sa, ja znam neke kolege moje, naravno se poštujem i cijenim, sa 60 godina da peva čovjek, ne može. Zamisli to je žena, znaš, ne ide. Pa dobro, i smjena generacije dolaze mlađe, lepši, bolji. Jest. Tako da to je priroda takvog posla. Jest. Društvene mreže imaju mnogo veliki uticaj na sve živo. A ne znam koliko je to dobro, znaš, ne znam gdje to sve vodi. Čini mi se da su te društvene mreže manipulacija teška. Meni se čini da kad smo ovi živjeli bez društvenih mreža, smo svi bili srećniji. To je neko moje mišljenje. Znaš, ja imam društvene mreže jer sam javna ličnost i bavim se poslom kojim se bavim, ali mislim da smo svi bili mnogo srećni i zadovoljni dok nije bilo tih društvenih mreža. Laž, te društvene mreže su u suštini laž i prevara. Mm-hmm. Eto, to je neko moje mišljenje. Napumpavanje, sve nešto nerealno. Svi smo bogati, svi smo srećni, svi smo lepi. Imam solidno prijatelja na Instagramu. Možda sam ja previše povučen, znaš, za ovu našu scenu, estradu, znaš. Ali ne znam, meni je ovako super. Možda će neko reći da si dosadan. Bo nema veze. Kažem ti, vratit će se vreme gdje će ljudi ceniti normalne i kulturne ljude. Ti misliš da će, znaš, da se vrati to vreme, da se vrati danas se ceni, u ravnotežu? Danas se najviše ceni nekultura, katastrofa, bahatost, bravo. Ja nisam takav lik i to je to, ono, i ne mogu sebe da, pa budi takav, pa neću da budem takav, bit ću kakav jesam, kulturan i normalan, i ono. A misliš da je dosadno biti kulturan i normalan? Pa na današnje vreme je postalo, da, dosadno. Došli smo kod tebe kući. Da. Kaži mi, po čemu je tvoje mesto onako baš poznato? Osim što Bana daje dobre umetnike. Da. Šta bi još mogao da kažeš? Pa po ravnici, po njivama, po poljima. Žito, kukuruz, pšenica, kao i Banat ceo. Tako da, vidjela se sad kad smo putovali, lepa ravnica. Gradu sve gori u gradu. Ti si ovdje odrastao, rođen si ovdje? Da, ovdje sam rođen. Rođen sam u Pančevu, ali u Bavaništu. Završio si muzičku? Osnovnu muzičku, srednju muzičku i posle akademije. Uh-huh. Tako da, eto. I ovdje volim da, pošto u Beogradu živim, ali volim ovdje da dođem uvijek kad imam slobodno vreme. Vidiš, dvorište lepo, malo roštilj, klinici se igraju se i tako. Nekoliko puta si napomenuo da si iz ovog mesta, obično ljudi, znaš, kad dođe iz male sredine, ne vole da kažu mesto, što ja volim, odakle ja su već... Ja sam dete sa sela i ja volim moje selo, ja. Da, nekoliko puta sam istakao da si sa sela, da voliš selo, da... Naravno, da, pa svi mi potičemo iz sela. Ja ne znam što je to tako da neko kaže da nije sela. Svi koreni potiču iz sela, je li tako? Tako da ja volim moje selo, ali naravno u Beogradu sam, volim Beograd i tamo se vezuje za moj posao. Tu na usnama je trag što se ne briše, jednom je bila sve što ja bi... Kad si shvatio da hoćeš da se baviš tim, da pevaš? Od malena sam krenuo ja da pevam, pobeđivao sam dosta po festivalima, dečim, klinci, mm-hmm, pevaju hite u Kovinu. Raspeva na proleći sve festivalu u Beogradu. Uvijek sam prva tri mjesta zauzimao, ali uvijek. Prvo dečije pesmice, pa posle kao osnovna škola.
pesme ovako. Marko, hvala ti što si me povezao. Hvala tebi što si me baš ti povezao. Eto, ispričali smo se. Nadam se da ćeš i neki naredni put da staneš stoperima. Mene opet ako vidiš negde na putu ti stani, bar da se pozdravimo. Uvek, mogu nešto da pomognem, uvek. Hvala ti na ovom lepom razgovoru, ja ti želim puno dobrih svirkica, da to sve teče onako kako treba. Da, i zdravlje, pre svega, da ne budemo. Naravno, da budemo svi onako zdravi i veseli. I nadam se da ćemo se ponovo negde sresti na putu. Da, hvala tebi i hvala cijela ekipa Happy Televizije. Drago mi je bilo. Takođe. Tu na srcu mi je žig, da ne zavolim. Zlatni konci litnje zore, došli su u njene dvore, da bi moju ljubav kupili. Svitlo neke ljubilice, lipo kao cesarice, kad ja ne mogu ljubiti. Sile ga života, ja sam, ti ja sam u nju, da do njenog srca nađem put. Aha, sile ga života, moje tilo je bez nje, kad svićem bez vode. Eto ga. Bravo. Hvala. Poštovani gledaoci, ovo je bila još jedna avantura sa mnom, sa mojim fantastičnim sagovornikom Markom. Bili smo u Bavaništu, posetili smo njegov dom, pričali smo o muzici, pričali smo o životu, o svemu. Ja se nadam da ćemo se takođe ponovo družiti i da će naravno neko od vas stati kada me vidi na putu. Jedna cura happy, po gradu se šeće, levom stranom hoda, na desnu okreće, palac gore diše, evo neko stiže. Stoperka.